Prekampovanje. Krećemo. A gomila klinaca nadire. Penjemo se na planinu koja se zove Mučanj. Nije mi falilo ništa, totalno smo se konektovali s prirodom i... Ako ga uhvatiš, on će te ujesti u sam odbran. Znači, pakovanje sad. Pakovanje. Prosto dovoljno je samo vidjeti okruženje u kojem se nalazi ovo mestašce. Pa malo mi, malo vi. Probudili se. Oblaci i magla su se digli u spavanku. Dobro spavao? Jesam. Samo provjeriti temperaturu prekampovanja. Tvoja je do 15 stepeni? Da. Pa kao i moja? Pa sinoć sam bio na granici. Ovo mi, ja sam se smrzao noćas. Ali sam ja, brate, zato obukao trenerku dole, gore, Dux. Meni falio samo motor, gotovo. Si sve navukao na sebe, a? Sve. Znači u 8:00 kako je izašlo sunce. Toplo. Sunce ti kao da je neko rernu pustio na 300 stepeni unutra. Mi smo imali sreće sa vremenom. Kako je nesreće. Mi smo imali sreće, se ovo ugasilo, opet vatra. Evo, kuvamo kaficu za dobro jutro. A nije, dobra je. Spržio sam dlake. Mogu jedan savjet za kamping. Ajde. Na 1,5 metar zbodete jedan deblji kolac dublji. Tako, na 1,5 metar. Nađite 1,5 metar kanala. Jer u ovim trenucima mnogo znači. Dođi daj mi ruku. Zesuš. Ja, deda. Vidiš. Ja srećem što sam s nama. Da, znaš kada bi ti kanap ovako digu? Nikad. Znači, pakovanje sad. Pakovanje. Prvo na izvor. Koliko nam treba vremena se spakujemo? Brate. Koliko košta ovo svako ostavimo ovdje? Ma brzo će to. Mi smo za pola sata spakovali. Misliš? I onda još pola sata šator i još pola sata do tamo i pola sata spakujem na motor. To je to. I bilo bi dobro do 3 da budemo u Beogradu, jer ima šanse. Dobro. Jer ja idem za Kostolac u 5. Zasaš. Ne. Znači, od sad za 6 sati mora da budemo u Beogradu. Kreće polako pakovanje, a gomila klinaca nadire. Biće veselo noćas ovde društvo. A momci su poneli sa sobom gitaru i galone piva. Biće vam veselo noćas. Ja sam poneo ležaljku između 2 drveta. Koju sam džabe poneo. Sada rasklapanje šatora. Došlo vreme da se pozdravimo i sa domaćinom, koji je zamjenik domaćina. Nidžo, prijatelju, srećan put. Hvala ti na svemu ovome. A da kažemo samo za kraj, cena najma ovde je 1000 dinara po osobi. Noćenje
900 po osobi plus 100 dinara taksa za odrasle, 500 plus 50 za klince do 14 godina. Do 14 godina. A reci mi, iznajmljujete i šator i opremu, ili to ulazi u tu cenu ili se to... Šatori se dodatno naplaćuju, šator za 2 osobe 800, za 4 osobe 1600, to je veći šator. Da. I vi tu dajete, znači već sam rekao ja da ima 2 toaleta, 2 tuš kabine, česma izvorske vode, pijaće. Dajete kompletnu roštilj kome šta treba, dole ima vatra, a drva ko sprema? Pa malo mi, malo vi. Malo šuma? Malo šuma. Šta je ostalo? Šta se nađe, tako. Mislim da smo sasvim okej. Ostavljamo klince za žurku, Nikolu da smaraju noćas. Kako izgleda kad je puno ovde, kad je svako mesto zauzeto? Lepo. Je lepo ili gužva? Su ljudi druželjubivi? Pa da, svi su normalni, gotivni. Međusobno se upoznaju, druže kod vatre najviše. Dole, jel? Sede klinci. Ali lepo i kad je pun, znaš. Reci mi, da se desilo nekada je nešto nestalo ili ne daj Bože? Ne. Ne? Ne. Stvarno nije. Hvala, lepi moj, još jednom. Puno ti hvala sve. Baš nam je bilo ekstra, a zbog tebe nam je još lepše. I zbog Filipa, koga nismo upoznali. Ali nema veze, bit će dana. Pozdravi ga mnogo. Nadam se da će ti nedostajati naša jutarnja kafa. Mogu da ti kažem da hoće. Baš mi je prijala. Je li društvo ili kafa? I društvo i kafa. Dobro. I društvo i kafa. To je super. Momci. To je super. Hvala mnogo. Imate zanimljive priče, dobre iskustva. Lepo je nadam se će biti još više. Ali sljedeći put kad dođete ponesite kupaće gaće. Morate se kupati na jezeru. Dogovoreno. Johnny? Pa nisu nas sprečili ovaj put, samo volja nam. Kiša nas je ubila. Ne, da, prvi dan kiša. Da je kiša bila okej, sigurno bi otišli, nema što kupač. I da nismo imali juče ovu avanturu na Zlatiboru. Da. Na Torniku. Da. Dobro, sad znate. Sad znamo, sve znamo. Krećemo. Idemo preko Ivanjice. Ajmo. Nikola nam je rekao put odavde, da ne idemo na Užice i preko Zlatibora koji smo već 2-3 puta obišli, nego da idemo ka Ivanjici i da izađemo kod Požege. Vremenski isto. Lepo vreme. Ajmo kući lagano. Evo nas, vozimo se zlatiborskim obroncima ka povratku u stvarnost. Vratimo se dan unazad, na trenutak koji nas je povezao sa dušom ovog predela. Naš domaćin, zaljubljenik u prirodu, kao i njegov dugogodišnji prijatelj, poznati glumac Narodnog pozorišta, dele strast prema planini, hrani i avanturi, koje jedino planina može da pruži. Priča koja povezuje prirodu i umetnost i kako jedno dopunjuje drugo. Petre, kiša nas je na Torniku uhvatila, pa smo se mi izvozali i evo sad smo došli do tvoje rodne Čajetine i htio bih s tobom popričamo 3 stvari, to je prva stvar, motore, voliš, voziš? Obožavam, ali ne vozim. Zašto? Pa ne znam, nisam imao priliku, osim s tobom kad sam se vozio. Jel' tako? Da. I bilo lepo? Jeste, naravno. Kad bi vozio, to je motor koji... Harley Davidson, jel? Tako je. Bravo, dobar izbor. Da. Ko voli to? To su specifični ljudi. Tako je, znam. Druga stvar, što se tiče hrane i Zlatiborskog okruga, šta se ovde jede? Šta je to što bi trebali da probamo? Pa znaš kako, svako podneblje ima svoju tradiciju. Tradicionalna hrana je zasnovana na onome šta se proizvodi u tom kraju. Ovde se proizvodi trava i borovi, jel? Da, za životinje i za koje su isto produkt ljudske ishrane. Je to komplet lepinja ili? Da, komplet lepinja, ako me pitaš baš za nju, što je sad to specijalitet, isto kao što je pizza. Nekad je nastala od onoga sa čim se raspolagalo. Da se ne baci, jel? Jest, bila lepinjica,
našlo se jedno jaje, jedva ostala kašička kajmaka i bilo malo ostataka od pečenja da se zalije i eto, tako je nestala kotleta. A inače je izuzetno ukusno. Je li to tradicionalno Zlatibor? Tradicionalno je ovo. I reci mi, ti si planinar. Ti si, kako beše orijentacioni planinar, nije nego... Dobro, možeš kako hod. Kako se zove to? Planinarska orijentacija. Planinarska orijentacija. Ili planinarsko orijentacijono takmičenje. Da, ti si osvojio silne nagrade, medalje. Reci. Šta te na to navelo i šta bi rekao nekim mladim? Pa znaš kako, ja nemam taj animozitet prema godinama. Kad su ljudi dobri, posvećeni jedni drugima, uopšte nije bitno ko je mlađi i ko je stariji. Što se tiče planinarske orijentacije, kriv je jedan moj drugar koji je mlađi od mene, jedno 15 godina, koji je imao želju da ide na trku preživljavanja, onda nije imao s kim, pa i na tu planinarsku orijentaciju i onda me inspirisao i onda se priključio još neko i tako se to posle i omasovilo i tako dalje i tako dalje. I to krenulo. Znači, tako krenulo, možeš naravno. Bez kondicije? Ali samo da znaš da imam nadimak rizični Petar, tako da na svim tim aktivnostima znaš i u tvojim da postoje uvek razne situacije. Da li ima susreta sa divljim životinjama? Ima. Je li to opasno ili nije? Nije, naravno. Zašto? Pa što bi bilo? Zašto su ljudi uglavnom uplašeni divljih životinja tipa zmija, poskoka, medveda, vukova? Zato što imaju strah i što verovatno ih u detinjstvu ljudi plaše iz svog ličnog straha. Pazi zmija, nemoj, uješćete, tamo ima medveda, ovo, znaš, mislim, svako živi svoj život, i ljudi i životinje. Treba se tako i obhoditi. A kako se, na primjer, evo, si imao susret sa podskokom? Jesam. I? Dobar dan, svako svojim putem i to je to. Znači, samo treba paziti, ne plašiti se, nego treba paziti gde staješ. Znači, treba znati kretati se u prirodi, u planini, koristiti tehniku hodanja i gledati. Znači, gde staješ, gde se hvataš rukom, recimo ako se pentraš po planini, po stenama, pogledaj uvek gde ćeš da se uhvatiš, nemoj za poskoka, jer ako ga uhvatiš, on će te ujesti u samoodbrani. Znači, samo ili ako ga nagaziš slučajno. Češ ti sad da probaš da voziš ovaj Harley? Hoću. Petre, hvala ti, srećan put. Hvala idemo do zajedničkog prijatelja koji već decenijama boravi ovde. Da ga pitam par pitanja zašto je izabrao Čajetinu i uopšte planinu kao Zlatibor. Dobro, lepo. Hvala tebi. Ajde, srećan put. Hvala, vidimo se nekom drugom prilikom. Vidimo se i uživaj na tom Harley. Hoću, hvala. Boris Pingović, glumac Narodnog pozorišta. Već neki 5. 6. put se susrećem u Čajetini na Zlatiboru. Jesi ti često ovde? Voliš Zlatibor? Voliš Čajetinu? Zašto? Pa da, ja sam ovde baš često, svake godine dolazim. Volim Čajetinu, jako volim Čajetinu. Osjećam je gotovo kao moj grad. Drugu kuću? Drugu kuću, da, može se tako reći, ali ja se više vezujem za ljude nego za mesta i ako se to spoji, kao što se u ovom slučaju spojilo, dakle, onda je to super. A ovde mi je moj brat i prijatelj iz vojske, Petar Vesović, tako da smo posle vojske nastavili da negujemo naše veliko prijateljstvo i ja uvek kad dođem ovde osjećam se jako dobro, što ne znači da je on iz Ivanjice da se ne bi osjećao dobro, ali sticam okolnosti iz Čajetine. I meni jako prije ovaj mir. Oni bi možda se ne bi složili sa tim, ali za nas koji dođemo iz Beograda, ovo je zaista reset jedan ozbiljan i prosto dovoljno samo vidjeti okruženje u kojem se nalazi ovo mestašce, Varošice, grad, kako god. Opština, velika opština. Opština, naravno, opština, da, njoj, da, mislim, ovo jeste Zlatibor, ali nije Zgradibor. Oni su tome dali onom delu koji je mnogo poznatiji ime Zgradibor, ali ovo nije Zgradibor, ovo je pravi Zlatibor i ovde je ono i onaj mir koji je Zlatibor nažalost izgubio. I to davno. Davno izgubio. Dobro, da, u posljednje vreme
još i više i mislim stvarno, ali da ne pričamo o tome, pričamo o Čajetini. Tako je, ne samo o Čajetini, pričamo uopšte o Zlatiboru kao planini, ne Zlatiboru kao mesto. Jel si stacioniran uglavnom u Čajetini ovde kad dođeš ili malo švrljaš? Švrljam, ja sve ovo obišao, ali volim da budem ovde i idemo na neke izlete, videli smo sve okolo i za mene... Koji ti najupečatljiviji izlet? Šta mi preporučuje evo nekome da ide? Ako preporučujem, onda će da možda da... Nema veze. Da bude gužva tamo. Dobro, onda preporučujemo drugo mesto. Da, mi volimo da odemo za Uglinsku česmu. Preporučio bih, naravno, kanjon reke Uvac, to je ovde blizu sve, i manastir Uvac. To je nešto što se mora videti. Ali inače, gde god kročiš van Čajetine, a da nije Zgradibor, u tom pravcu, dakle, sve je fantastično, sve je prelepo i sve su neke boje koje su prosto taj pastel, Evo, Petar što je rekao malo pre, kaže da je preko 70% netaknute prirode na Zlatiboru. Tako je. Znači, ne računajući Zlatibor kao mesto, još par nekih mestašca. On i ja smo prošle godine bili kod jednog njegovog prijatelja koji nam je dimio nekog šarana i stali smo na jednoj uzvisini gde se vide i Čajetina i Zgradibor. To je toliko malo i Čajetina i taj deo, to je ovoliko malo, odnosno ceo taj planinski masiv i to su stvarno dve tačkice koje apsolutno su samo delić one lepote koja, zapravo to nije lepo kada je Zgradibor u pitanju, ali Čajetina jeste, ali kažem, to je toliko sitnice jedno u odnosu na svu lepotu koju Zlatibor pruža kao planina i na sve te divne boje i to nebo i uvek nešto niža temperatura kad dođeš leti. Vazduh, kiseonik. Jedino što nam malo fali snega, čega nema ni ovde zimi, što je u posljednjih par godina presedan, ali dobro. Može se i to promeniti. Milutin Milanković bi to lepo rekao, šta je, kako je, ali dobro. Dobro, u svakom slučaju mogu ovde da počnu da gaje palme, možda i uspeju, ko zna. Smokve, ja sam predložio Petru da umesto šljiva krenu sa smokvama. Na primjer, da. Ništa, nećete zadržavam u tom uživanju i tvom kratkom odmoru koji imaš. Hvala ti mnogo na ovih par reči, posjetit ćemo to što si rekao, pa da vidimo da li si u pravu. Da, vidjet ćeš. Hvala ti, vidimo se. Po preporuci Petra, svratili smo na komplet Lepinju, domaćinsku hranu Zlatiborskog okruga, po čemu je poznata. Završili smo kampovanje, po mom mišljenju meni je bilo savršeno, komplet Lepinja više nego dobra, mada smo je ipak jeli u putnom raspoloženju izvan Zlatiborskog okruga, jer smo rešili da idemo povratak drugim putem preko Ivanjice i Požege. Na preporuku. Suma sumarum, taj put je izvanredan, a kampovanje, kakvi su utisci? Ti prvi put kampuješ kao i ja. Pa, generalno da, kao klinac kampovao, ali to nema veze s ovim. Mislim, meni je posao da kampujem i da non stop imam te neke stvari, ali što se ovog kampovanja tiče, mislim da je jako bitno ovo što su oni napravili, da imaš uslove dobre, sve što ti treba i jednostavno ja mislim da samo u startu mi napravimo neku malu averziju prema tom kampovanju ako nismo bili u skorije vreme i neku odbojnost i neki strah od nepoznatog, u stvari fenomenalna priča, savršeno. Ja opet kažem, nije mi falio Beograd, nije mi falilo ništa, totalno smo se konektovali s prirodom i baš je bilo dobro. Kampovanje jeste u suštini konekcija sa prirodom, malo se vratiti u neka lepša vremena i svi mi imamo predrasude prema kampovanju. Evo ja prvi sam imao, znači sve što sam mislio, sve što mi je stvaralo neki problem u glavi, ispostavio se da to nema veze sa ovim što me tamo čekalo. Bitno je da je kamp dobro opremljen što se tiče toaleta, higijene, tih vode i tih nekih osnovnih stvari i bitno je imati pristojnu kamp opremu. Mislim da već i za sitne novce može to da se nađe
i da funkcioniše kako treba da funkcioniše kako treba. Ne, pazi, mi smo imali tu, u startu je bila nesreća, ali sad kad vidim, rezimiram, sreća da imamo mnogo ludo vreme i loše vreme. Da, imali smo loše, doduše nije toliko loše bilo, oblaci, znači kad nam je rekao vlasnik kampa, kao vidimo se ujutru u 8, kaže ma jok, spavat ću do 9-10, rekao pa se vidimo onda, kaže probudit ćeš se ti u 8. U 8:00 kad mi je postala vrućina u šatoru, kad je već sunce onako zagrejalo dobrano, znači probudio sam se i istrčao iz kampa, to jest iz šatora. Da. Eto, to je to. Postoji adekvatne opreme za motocikle za kampovanje, koji su isto kvalitetni, koji su samo manjih dimenzija, način pakovanja i može da stane na bilo koji motocikl. Šatori su za 2, 3, 4, čak i za 4 šatori postoje kompaktni za motocikle da se spakuju kako treba i da to ne bude onako loše u prevozu. Što se te opreme tiče, na primjer, tu može da se poveže sa opremom motora. Svi koji krenu da voze motor, sad se skoro drugara pre 1-2 dana, pitam šta da kupi ovo, on ja mu kažem i on ode i skupuje sve suprotno. Ja kažem, sve to što si kupio će ti ostati sa strane i kako budeš vozio vidjet ćeš šta ti stvarno treba i to ćeš kupiti pravu opremu. Mislim da tako isto i sa kampovanjem. Slažem se, mora čovjek da iskusi. Da, dosta toga ćeš kupiti što ti ne treba, a kad uđeš tamo u jednu, drugu, treću, onu prodavnicu, sve bi kupio, sve ti treba i sve ono, ali kasnije skapiraš da ti šta treba rešo, treba ti samo dobar džak za spavanje, podloga. Podloga je jako bitna i kako se zove, i da ti ne prokišnjava šator. Da, kvalitetno samo osnovne stvari, sve ostalo se nađe i uopšte nije problem. Ćao. Tako da eto, znači, da li ćeš ponoviti kampovanje? Ne, apsolutno, mislim da ovo, kako ti kažem, ovo ulazi u must do every month, barem jednom. Znači, barem jednom da se ode, da i baš malo pregledamo, razmišljamo, mnogo jeftinije i mnogo zdravije ti dođe to kampovanje nego sam ostanak u Beogradu ili neka nazovimo vožnja tu oko Beograda, Ralje ili šta već. Znači, potrošiš isto novca, a ne, ostao bi još tamo, sutra bi otišao opet da kampuje. Slažem se. Ništa. Eto toliko, čeka nas put do Beograda nekih 150-140 kilometara i vidimo se nekom drugom prilikom, u nekoj novoj avanturi ili nekoj novoj vožnji. Ćao. Krenuli smo sa 21 stepen gore iz kampa, a došli smo do 37. 37 je bilo u dolini Ovčarsko-Kablarske klisure. A trenutno ovde ispred Čačka je 33,5 u hladu.